U umetničkoj galeriji Nadežda Petrović čačanskoj publici se predstavio Bojan Đorđev, pozorišni i performans umetnik, obrazovan u polju pozorišta i teorije umetnosti u Beogradu i Amsterdamu. Njegova umetnička praksa istražuje performativne formate marksističke misli i nasleđa levice. Izložba naziva Uslovi zajedničkog razmišljanja, triologija o kapitalizmu, marksizmu i revoluciji, otvorena je monologom autora Šta sam naučio o kapitalizmu. Ja se trudim da u suštini kroz ova tri performansa, koja su sva tri različita, jedan je, ovaj večeras je moj, da tako kažem, solo, sutrašnji performans Diskretni šar marksizma je zaista jedan kolektivni napor, zato što se on zaista dešava uz potpunu participaciju publike. I treći performans je nešto novo što smo Siniša Ilić i ja uradili baš za ovu priliku za Čačak, gde će opet taj neki kolektivni napor u kačenju slike od 100 kvadrata koja bi trebala da na neki način tretira poslednjih 100 godina od oktobarske revolucije. Izložba je zamišljena kao otvoren proces u kojem u galerijskom prostoru nastaje u etapama, kroz prostorne i performativne intervencije, ne kao završni projekat, već kao aktivna umetnička praksa u konstantnom dijalogu i pokretu. Prvi performans Šta sam naučio o kapitalizmu je monolog u kojem autor otvara i deli sopstveni proces učenja sa publikom. Zidovi galerije tretirani su kao beležnica i kako se koji pojam obradi i usvoji, pređe sa zida u zajednički prostor znanja, on se prekreči. Čačanska publika je bila vrlo topla i tek ćemo sad u stvari da se malo bolje upoznamo kad se zajednički potrudimo da okrečimo zid galerije uz naravno neizbežno molersko pivo. Drugi deo izložbe, Diskretni šarm marksizma, je performans izveden na 49. Bitefu 2015. godine, koji servira marksističke tekstove o klasnoj borbi i revoluciji, zamišljen kao večera od šest jela. Ja jednostavno kao čovek i kao intelektualac i kao umetnik, jedini način da razmišljam o ovom svetu jeste da mislim o tome da će se desiti neka revolucija, jer bi sve ostalo bilo potpuno besmisleno. Mogu bi da završim sa jednim citatom Karla Marksa sa kojim se izvršava ta marksistička večera sutra, koji nudim ljudima kao digestivu, odnosno rakijicu. Stanje je toliko užasno da jedino što može da uradi je da me ispuni nadom. Specijalno za ovu izložbu je proizveden i novi rad u saradnji sa likovnim umetnikom Sinišom Ilićem, Orijentacija u 100 revolucija, zakazan za 14. oktobar, koji hronologiju i sistematizaciju pokušalih i uspelih revolucija od 1917. do 2017. i njihove političke artikulacije nastoji da materializuje i izvede kao specifičnu mapu sveta od 100 kvadratnih metara. U žiži interesovanja celokupne izložbe su politička i društvena pitanja sadašnjice, kriza kapitalizma, odnos prema nasleđu levice, formiranje i politička težina kolektiva, kao i materijalni uslovi za zajedničko razmišljanje. Izložba je otvorena do 20. oktobra.